Dobar dan svima. Hajde samo da kažem sada neki komentar još dodatni na ova prethodna dva video snimka za problem čestice u 1D beskonačno dubokoj potencijalnoj jami. Naime, mi smo ovde koristili neko opšte rešenje sa konstantama a i b. Dobili smo kako to rešenje izgleda i onda smo izabrali neku konstantu za koju smo ovako dobili da izgledaju stacionarna stanja. A u ovom drugom video snimku praktično koristili smo neko drugo opšte rešenje, naravno ove konstante su drugačije. I dobili smo na kraju da zamenom graničnih uslova imamo ovako nešto. I sad ako mi specijalno znamo kako smo normirali ova stanja, mi bismo direktno sada mogli odrediti konstantu C. Dakle, ova prethodna dva video snimka, u snimku 2 je ova Schrödingerova jednačina praktično rešavana i korišćeni su granični uslovi kao da mi ništa ne znamo iz video snimka 1. Ali specijalno, ako mi naravno znamo i sad imamo da je psi od x, c, samo da e na i n pi x-a a, dobro. Minus c e na minus i n pi x-a a, odnosno to mogu da zapišem kao c otvorena zagrada e na i n pi x a minus e na minus i n pi x sa a. I na osnovu one Eulerove formule koja kaže da je e na i kx neko kosinus kx plus i sinus kx i e na minus i kx je kosinus kx minus i sinus kx. Mi recimo možemo šta da uradimo? Da oduzmemo ovu drugu jednačinu od prve, pa ćemo dobiti da je e na i kx minus e na minus i kx jednako kosinusi se potru i ovo je 2i sinus kx. Odnosno, mi vidimo da je ova razlika ovih eksponencijalnih funkcija 2i sinus kx, odnosno ovo je c 2i sinus n pi x sa a. I sad kako smo mi tamo uzeli, odabrali u onom prvom video snimku da je ova konstanta normiranja realna i odabrali smo da bude pozitivna, onda praktično samo možemo ovo da uporedimo i da kažemo da je 2ic koren iz 2 sa a, odnosno c je 1 sa 2i koren iz 2 sa a. I ovo i, kad praktično iz imenioca ode u brojilac, onda postaje minus i. I ovde imamo 1 sa koren iz 2a. Tako da bismo baš dobili ekvivalentan izbor konstante kao u onom prvom problemu, umesto da je c, kako smo ovde izabrali, 1 sa koren iz 2a, možemo da izaberemo da je c minus i 1 sa koren iz 2a i onda praktično je ekvivalentan izboru one konstante u prvom video snimku. Eto, čisto toliko, jedan dodatni komentar.